Živenje ti ne mož bude slatko. Rabadžija bija ti je tatko. Majka ti je bila domaćica, ranilavi stara vodenica. Deda Goljča iz planinsko selo pred ženidbu obukja odelo. Baba sluga s prtenovu tarče, od td ti je tureno samarče. Isto ti je izdalju rodbinu. Svi si živiv od svoju grbinu. Čiča ti je građevinski radnik, brat od majku radi u rasadnik. A ti hoćeš onoj što ne može, da se rveš so vejderi kože, što bogatstvo na vreme zgrnuli, dok su tvoji mreli i ginuli. Na tebe je život zabravija, žigosan si kad si se rodija. Nit će živiš, nit će se raduješ, ostalo ti samo da pisuješ. Da pisuješ i da posvedočiš, na potomci svoj da predočiš tešku muku, a obrazi čisti. Nek se znaje kuj si od koji si.